seriji Emanet lica su posle dužeg vremena počela da se smeju. Seher i Yaman su konačno uzdahnuli, dok je Kenan izbačen iz vile. Njih dvoje će nastaviti svoju ljubav, odakle su stali. Dakle, da li je sada sve u redu sa Seher i Yamanom? Šta čeka dvojac u budućnosti? Neka naša analiza sljedećeg poglavlja počne. Yaman želi decu. Yaman i Seher su se vratili u svoje stare dane, pojavom istine u seriji. Njih dvoje toliko nedostaju jedno drugom da se ni na trenutak ne mogu odvojiti. Romantični Yaman sa Krima nastavlja da impresionira Seher. Dok Seher uživa u ovim bliskim susretima, njena stidljivost je mnogo veća. Doza ovog zbližavanja između njih dvoje će se naravno povećati svake sekunde. Iako Yaman to za sada ne može otvoreno da kaže, ima nešto što želi od Seher. Kao što svi možete da pretpostavite, to je beba. Yaman sada želi da bude kompletna porodica. U stvari, čini se da Yaman nije zadovoljan jednim detetom. On želi najmanje petero dece. Naravno, Yamanova želja je nešto što prolazi i kroz Sehirino srce. Njih dvoje će izrasti u prelepu porodicu. Niko neće više imati snage da razdvoji Seher i Yamana. Iako stvari za sada idu dobro, situacija koju smo spomenuli u našim prethodnim rezimeima i dalje važi. Nevolja Kenana neće pustiti Seher i Yamana. Vratit će se po svoju osvetu. Opasnost je svuda. S druge strane, Ali pliva u veoma opasnim vodama, gledajući snimke kamere. Ali je shvatio da je nešto čudno. Volkan se pak prilično plašio da će njegovu promjenu primetiti Ali. Ali će istražiti istinu, tako što neće ostaviti svoju ženu u ovom poslu. U stvari, tragovi koje će Ali uhvatiti odvešće ga do Volkana. Ovdje, kada Ali sazna istinu, čeka nas velika borba u narednim epizodama.